malo pada kiša, ali Honda je upalila, to je vrlo, vrlo bilo neizvesno, sve ostalo ćemo lako rešiti. Da li ima treme? Nema, sam baš onako prilično uzbuđen i veselim se tome, tako da sve je pod kontrolom, nema ništa problema. Jedva čekam da stignu pa da spakujemo to. Hoću sam na vreme da stignem jer nikad nisam prolazio samostalno tu tehničku administrativnu verifikaciju, da vidim da je sve okej. I ništa, da krenemo s vožnjama. Jes dono šta treba? Sve spremno. Opa. Montaž ćemo to, uletanje u rovera. Montaž ćemo rovera da izbacimo. Pa eću, jesi uzbuđen kad ideš stvarno na trku prvi put, mislim. Ne na parking, nego na trku. Da. Malo. Inače, snimam ja s telefonom jer kamerman je ovde. Kamerman je ovde. A tu je kamerman koji je trebao da podrži ovu manifestaciju. Prolazno vreme ti je 3.40. Bajiću! Bajiću! Ja sam u raju! Neka ja snimat. I traje, i traje. Evo ti ga Mića, pitaš Miću kako se... Doktora, čekam doktora da mi popuni u knjižici sam da sam zdrav, jer ne znaju da sam zdrav. Pa, niko ovdje nije ovdje. Ja bi sumnjao. I čekaj, samo što nije došao. Zdravo drugari, dobrodošli u naš novi video. Došli smo ovdje malo na avalicu, se vozimo. Ajde, ulazi unutra. Teško nam je. Nemamo muziku, nemamo grejanje. Magla. Aldo, bitno da je auto spreman, a vozač odmoran. Imamo napredak, imamo razvoj situacije. Naplatili su mi start. Ali doktore, još nemam, naplatili su mi to, je bitno. Nema veze, tu je uspomen. A ovo je nekako uspjelo da pobegi. Novosti? Zdravo sam, brate, mislim. Aj nešto novo. Photoshop, da, ništa, Photoshop na mail, brate, šalim se. Zdravo mu je telo, zdravo. Da. To, mislim, glavu kad bi gledali svima ovdje, ne bi bilo. Malo bi tako ničala. Nemoj vređati, brate, kolege. Ako su malo bi ljudi bilo, sad, svako nek se stavi gdje hoće, u koju grupu hoće, proizvoljno je, tako da. Gdje mi je, brate? Jel pomerio sedište u kondi, jel da? Iskrivili su jedan i drugi, oko leže. Sad ću, ej, da nam odignem brisača, bro. Daj vam. Majke ti, daj ono parkirao. Pa stvarno mu treba dići brisač. I da nije pomerio sedište. Ne bratski, nego stvarno. Nema zadnji. Da, dobro, to je to. Mislim, dobra je Honda, ali... Pa... To! Može jedan trening da urodiš pre trke. Trčanje jedno do najgore. Ma ništa to, brate. Šta viš? Trčao sam, brate, za doktora. Čekaj da ne odajemo baš koliko. Da. Ne, evo, prekrio sam, vidi. Za televizor. Hoćemo da izađemo na televizor. Za televizor da gledamo program. Da, bukvalno. Daj se dogodine. Sastanak sa vozačima, to koga, ko koga smuva ili šta. Pa ne znam. 12:30. Evo ambulanta, kreće. Ma šta sam doktori se danas čekaju. Dobro je.
bolje da ih ne čekamo. Pri nas da ne čekaju, bolje da se ne družimo i to je to kuka, jedino dobar čovjek, ovo vozač hitne. Mislim, medicinski radnik, ali vozač hitne. Sanitet. Sanitet, normalno. Tu je kuka, znači, ne bi ja ni prošao da kuka nije daš. Ništa, bukvalno sve spremno, ali prispavat ćemo, sad još budemo čekali. To ne volim kod ovih kratkih trka, ovo se čeka dosta, ali duža nam je staza nego parking, to je uvijek bitno. Imaš pauka, brat, u objektivu. Čekaj. Kad bi došao ovako na valu? Sedeo tu. Sedeo? Pa sedeo, eto, video toranj, ne mogu se popijet na njega, ne radi. Ali nema veze. Koga? Malo je otoplilo. Na toranj? Na toranj, da. Sutra ta landara, imam ulje po starim cenama, zalihama, razumeš ga, a ja tu... Jel, prerađeno ili... Ne, ne, ovo, brate. Jesi ti? Romane, brat ti je lud. Opro sam i auto, brate. I to si radio. Inače, ovo je prvi put da sam na trci i da ništa ne radim. Znači, ja, znate šta je? Da nema šarafanja, šarafa okolo. Meni nije prvi put. Slava. Prvi put, znači. Nije pojenta što ti ne radiš, nego što ne mora. Što niko ne radi. Tako je. Šta hoćeš? Jedna stvar, prvi put isto, brate. Relja u videu. Znači, da neko kako relja izgleda u nekom videu. Ja neću. Relje, možda nas ti zdrađeš. Putili smo se dole na start, grupa prva, vlažno je dosta, znači ova vidi se i hladno je, ali je bolje nego što je bilo jutros, tako da klizavo dosta i dalje oprezno, ali nema šta, prva vožnja, prvi trening, prve trke, tako da samo lagano. Susiju se raspada auto, mislim da to nije neka novost, iako sam nov na trkama, sad mu je retrovizor malo otpao i vrata nisu zatvorena, ali dobro, ide. We'll be right back.
bilo? Pa, pazi, solidno, naš, promenljivo je. Mislio sam da je ono fazon, može brati, mislio sam da je fazon dole kao suva, gore mokro, međutim ima onako od prolazaka, razumaš, pola, pola. Ali dobro je, nema šta je, tu sam vidjeli sti vreme, ono, tu okolo tih ljudi, tako da ništa. A bilo je prostora, ono, na park rina, znači, položaj, izlati su okej, okay, samo ono, bilo je mnogo ranijih kočenja, puštanja i to čisto zbog ulaska, da ne preteram, tako da, da ima prostora dosta, da, da, da. Obitovanje dobro. Muk. Bilo je dosta zastoja, dva izletanja, jedno prospanjulje iz menjača i tako to. Malo je onako, odužilo se, malo smorilo, ali ajde, opet nema šta, dobro je došlo što je stazu osušilo. Opet problem je što je delimično prosušilo, sutra su najavili, znači do sutra sve suva, tako da sutra će imati odličnu stazu, ali i sad, evo vidite, promenljivo, znači neke putanje su suve, neke ne, ne sme se previše opustiti, ali prezadovoljan sam, prva vožnja, prvi trening, bilo je mnogo ranije puštenje gasa, ali staza je baš onako, mislim, nisam grešio na izlasima iz krivine, potrefio sam putanje, uvek može bolje, ali dosta dobro. Tako da je odmah su nas preusmerili na trening 2, zato što se dosta izgubilo vremena, a i dalje čekam. Romane, ovo ti je najskuplje snimanje do sad. Yeah.
Tako je. Pola sekunde iza prvog, ali imao je problem, tako da mnogo je to. Ali i dalje... Ali dalje drugi, brate, tako da... Vrlo, vrlo, vrlo. Pa bi, brate, jesi bez goriva ostao? Se ugasio? A nije. Nije, nego je se zaglavio na ležeći.